pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Jedan mnogo pametan čovek, a više od 300 godina pre Hrista, rekao je: što je u državi bolja muzika, bolja će biti i država. E sad, u ovoj emisiji naravno nećemo se mnogo baviti ni državom ni politikom, ali ćemo svakako pričati o odnosu muzike i politike. Mada sam ja već davno, kada sam počeo još svoje radio emisije, uskliknuo onako kao što je, jel da, legendarni glumac Boris Dvornik u Velom mistu uskliknuo: neću politiku u moju butiku. Sa mnom je čovek koji je samo između ostalog političar, ali ja ga nisam pozvao u emisiju Pesma kao lek zato što je između ostalog i političar, nego zato što je, brate, jedan narodski čovjek, jedan domaćin čovjek, jedan gospodin seljak, koji je i učen, ali iznad svega ima tu seljačku zdravu logiku koju malo ko na javnoj sceni ima. U to ime veliko poštovanje Raki Radoviću, dobro ti veče, dobrodošao. Dobro, prvo pozdrav tebi kao voditelju, pozdrav svim gledalcima. Moram da kažem da pratim tvoje emisije i da su vrlo interesantne, vrlo, čim drže pažnju, i vidim da si ti vrlo kompetentan. Nije lako dva sada držati. Da, vrlo kompetentan, tako da sam vrlo rado prihvatio ovaj poziv da dođem. Veliko je zadovoljstvo, naravno. I evo, pošto ja pomenuh taj odnos između muzike i politike, znaš, obično se kaže da političar propeva kad siđe s vlasti. Ti si, Bogu hvala, propeva mnogo pre nego što si ušao u politiku, ako smem ja da primetim. Pa znate šta, da bi čovjek bio kompletan, pogotovo intelektualac, ne može samo da zna ono što je učio, to je zanat, mašinstvo je zanat, hirurgija je zanat, ali da bi čovjek bio kompletan, onda mora mnogo da radi na sebi. Ja sam bio sportista u svoje vreme. E, a što se tiče muzike, muzika je posebna nauka. Ko te zadojio muzikom? Pa evo, vidite, neću da kažem šta te zadojilo, pazi, nego ko ja te sam zadojio. Rođen 51. godine i u mom selu Kamjači, na svakoj banderi... To je opština Trstenik. Da, opština Trstenik. Bio je zvučnik, slušali smo vesti, slušali smo... E, taj Ah moj Doro, dobri Doro, to sam znao, to su Vrapci znali. Pušte tamo viseljaci, dobili nekoliko ploča, puste, ali je to ipak bio neki prozor u svetu. U stvari nije prozor, postoje televizija već došla 61. ali to je bila neka veza sa svetom. Tako da smo tu mi čuli i vesti. Znači, prvo radio ipak, jel? Da, radio je prvo bio i tu je bilo mnogo lepih pesama. Ja sam te pesme učio, pogotovo, jer ja sam seljačko dete, kupljenje šljiva, čuvanje ovaca, tu nema šta da pričamo. Ove, to mora da se zna, da je, ja kad se ne stidim toga. Moji su svi bili seljaci pre toga, ja sam završio školu, je moj sin je diplomirani mašinac, ali ćerke ekonomisti, ali mi vodimo poreklo iz sela. I sada ako bi uzeo neki da imaš ono DNK analizu koje seljaci tvrdi da bi 80% u Beogradu bili sa sela u drugom, trećem kolenu. Jeste. Jedan moj veliki prijatelj i veliki pesnik Miodrag Ž. Ilić je za Šabana Šavulića napisao sledeći stih: nema sela bez seljaka. Ja to čim sam čuo, ja sam dodao sledeći stih: ni Beograda bez seljačina. E, vidite, Francuzi su rekli, sve što nam vredi, došlo nam je iz provincije. Upravo i tako. Sena nam teče iz provincije. Upravo tako. Prema tome, nemoj niko da pomisli da mi ispod Bubanj potoka, tamo i preko Pančevačkog mosta, mi rastemo za noć kao pečurke i ništa ne znamo.
Nije tačno. Nemoj da se neko šali, ja sam rekao 100 puta Beogradsku intelektualaciju sa televizije. Ako mislite da znate nešto više, izvolite s druge strane stola. I mi počinjemo matematiku od 1 plus 1 jednako 2, pa do kraja tamo do više drugih integrala. Prema tome, nemoj da ni jednog trenutka nekoga pokušate da pocenite. Dobricu Ćosić je moj komšija, Radoš Bajić je moj burazer. Veliki pesnik Mića Stojanović, koliko ima do Bogdana. Moj, da, pa ima 5-6 km i moj dobar prijatelj bio na svadbi kad sam ćerku ženio sestrića. Prema tome, nema to, mislim, to više gotovo, to se seljak jedan ovak obrazovan, ne obrazovan. Možda bude, pazi, u ono vreme kad sam ja rasao, ti si mlađi 20 godina, mogao si da budeš akademik, samo je bila jedna stvar postojala, mora da se greš stolicu. Knjige si imao koje god hoćeš. Ima u Albaniji da se kupi ruska literatura, matematika, bagatela. Samo hoćeš da učiš. E sad, kupiš kilo kasapskog papira i treniraš, vežbaš. E ako nećeš, ako te sve mrzi, onda ostaneš negde na repu događaja. I kad se nađeš u nekom društvu, ne možeš da pričaš o ekonomiji, ne možeš da pričaš o matematici, ne možeš da pričaš o politici, ne možeš da pričaš o muzici, ne znam, o sportu, pa šta radiš u stvari, šta si radio? Pomenuo si jednu sjajnu stvar u vezi onoga što se zove tvoje obrazovanje i tvoje školovanje. Rekao si da te je kao gimnazijalca bilo sramota da odeš na čas, a da ne znaš. Da, bilo je predmeta koji meni nisu baš bili interesantni. Ali profesor koji je predavao, naprijed Strahinja Nikolić iz Bele crkve, onda Ljubica Čantrak iz Vrnječke banje, onda moj matematičar, Milun Petrašinović, to su bili likovi, da je tebe sramota, da se ti, ja ne sećam se, da sam se kad izvinuo, nisam spreman. Ja izeskiviram neki put kad ne možemo da se preostalo, ali sramota to od profesora. Mene sada čudi da ovi moji kolege, sad već su penzi kolege, profesori koji su bili, oni kako su mogli da popuste, oni kad znaju kakvi su im profesori bili. Upravo. Kad smo bili drugovi, oni su bili gospoda. Bravo. I mi smo bili gospoda kad smo bili drugovi. E sad kad smo gospoda, sad nismo ni drugovi. I mislim, dobro, ja... O tom nekom pojeftinjenju kriterijuma samo ću ti dodati još jednu sličicu iz moje legendarne šabačke gimnazije. Samo što si ti bio naravno prirodnjak i mašina, a ja onaj klasičan društveno-jezički, odnosno... A dobro, ne može bez toga. Tako, e vidiš. Kod nas su ljudi dvojku smatrali najnižom ocenom. O jedinici se nije ni razmišljalo. Pa kaže nama profesor latinskog jezika Rađa Dimitrić u šabačkoj gimnaziji, ko zna, zna, a ko ne zna, dva. Prijatelju, moj brat. Pa, šta znači jedinica, kriteriju? Uvedena jedinica, kad sam ja bio drugi razred, to je bilo negde 60. godine. Tad je uvedena jedinica. E, da, mama, bila je dvojka, dvojka je bila slaba. A jedinica nisi mogao ni da razmišljaš. No, da nemoj da pričamo u tim stvarima. Upravo tako, ali krenuli smo malo namerno upravo od tvog detinjstva, od rastanja, od školovanja. Dakle, vidi, za početak da kažemo, ti si po diplomi inženjer mašinstva. Da, da. Mašinac. Hidraulike, pneumatike, da. Ali, pošto je ovo pre svega muzička emisija, ja sam ti rekao da za moju emisiju Pesma kao lek odabereš makar 5 pesama. Priznaj da nisi mogao da spavaš. Pa napravio si mi takvu dilemu da ja prvo toliko prijatelja imam među tim pevačima. Da sad ako gledam... A da ne pričam koliko hiljada za lepih pesma. Pa da. I kako, bre? Kako sad pet odabrao? Ostavio si me 3 dana na YouTube-u, sam sedeo, jednostavno ne znam šta. Ali smo rekli, znači, lepe pesme koje se meni sviđaju, a da se ne čuje svakodnevno. A koje možda dugo nisi, bravo. Da vam, da se ne čuje. Evo sad je, skoro je moj spisnik Šaban poginuo, koji je 12 dana svega stariji od mene. Sa njim sam pevao u duetu kad smo na probi i posle u emisiji. I kad je poginuo, to je bilo, mislim, za mene stvarno bilo jedan veliki gubitak, jer jedan veliki čovek, jedan pevač, nisam ja volio sve njegove pesme. Naravno. Ali on bio čovek koji je mogao sve da otpeva. Mislim, to je čudo jedno. Zvao sam Kemiša, on je bio čovek malo sumiran. Kumovi su, da mu zdravi, ništa drugo nisam mogao, Radeta Vučkovića, istorija. Tako je, njegovog najboljeg pesnika, naravno. Ovog trenutka, nego da ti izjavim saučiću. Ali evo, pošto si pomenuo Kemiša, naravno, evo da
prva pesma da. Bude upravo iz tog, da kažem, ambijenta Kemiša i Zorice. Vojsku sam služio u Somboru, 75. na 76. godinu. Meni je Zorica ratni drug. Zašto? Zorica Brunclik. Da, ostavio sam devojku ovamo, mnogi smo mi ostavili devojku, i imali smo himnu Ne daj da nas rastave ovi ljudi slike. Za one koji ova ne znaju, emisija... to je prva snimljena pesma. Pričala mi je kad je menjena ovog Zvonka Bogdana na nekoj maturi, svi pevaju, ja pevam Ne daj da nas rastave, a oni, niko ne zna, kao što je Šaba rekao, idem, kaže, u sebe, a oni, niko ne zna da sam ja taj što pevaju njihove pesme. Yes. Isto ona, pevaju u horu, kaže, a ja ne mogu da ih kažem da sam ja, bre, to stimila. Pogotovo što je otišla... A kod mene sve u slici reč. Da. Evo, da pokažemo. Onda je bila devojčurak ona. Njen prvenac, zvanično, ne daj da nas rastave. I mi ćemo čuti prvu verziju te pesme. Tek 15. godina kasnije, Zorica Brunclik će ovu pesmu presnimiti sa svojim životnim saputnikom, maestrom Miroljubom Aranđelovićem Kemišem. Međutim, ja nekako više potenciram na originalu. Da čujemo kako to zvuči, baš Zorica kao devojčurak, kad je pevala uz ansambl maestra Tihomira Paunovića. Inače, reč je ove pesme napisao jedan od najvećih hitmakera sa prostora bivše Jugoslavije, legendarni Novica Urošević. Dakle, odabrao Raka Radović u emisiji Pesma kao lek, Ne daj da nas rastave. I pozdrav Zorici i Kemišu i njenoj celoj porodici. Apsolutno. Pesma kao lek. Vraćamo se u studio, eto, čuli smo kako je počela Zorica Brunclik diskografsko estradnu karijeru sa pesmom Ne daj da nas rastave ovi ljudi zli. Međutim, izvoli. Ja imam 68 godina. Sećam se ja kad je Kraljica promovisala Beatles. Razumeš? Sećam se ja kad je Topalović počinjao. Dobri sećam da, da ekstra Nenu, da ne kažem Brenu, to je već, oni su mladi da čuli odnosno na mene. I ja sam... Imao sam pored sebe u gimnaziji sedeo jedan Mikica Lepozić Viktor koji je znao svaku pesmu na engleskom. Ja nisam učio englesku nikad, ali sam morao da naučim pored njega jer on Mary Hopkin, Those Were the Days, My Friend, you know. Ali ja sam slušao te pesme i volio sam, dok nisam ukapirao da oni u stvari te pesme kad prevedeš one ništa ne znači. I jednom pa si ja, se zainteresovao za prevod jedne koliko prevod jedne se sećam grčke pesme koja je izuzetno lepa muzika grčke. I kad je jedna moja prijateljica na Facebooku, inače je, seća se da je stenogram iz Narodne skupštine, znala grčki i prevela tu pesmu. Peva, žena peva... Baš komši, me zanima, o čemu peva? Peva komši i peva mužu. I sada više komšija na srcu nego muž i kaže, muž je kao... mermeni pod koji gazi, a komšija je kao priveza koji je ulepšava. Pa kad tako nešto da se ne molite. Zdravko Čolić je isto moj spisnik. Po meni njegova najlepša pesma je pesma koju je Branko Radičić posvetio Mini Karadžić, kad si zvezda sele moja. Tako je. Da si među zvezdicama, među svojim sele. Da, ima Zdravko mnogo pesama koje ja volim. Ja se sećam Zdravko, kad je prvi put s ambasadorima u belim modelima, fini momak, 51. godište, to je najlepše godište, mislim. Da. Kad je pevao, ono, Sinos nisi bila tu. Koliko sećam, to mu je prvenac. Festival Sarajevski, ja sam tada na Rudniku sa mojom ekipom Goči iz Vrnjačke Banje prenoćio. Sutra dan smo sa Uroševcem igrali razigravanje za kvalitetnu ligu. Otresli smo i ko mečka dren. Pobili smo i kao tatabe. Ali, kažem ti, to je 71. godine, iste večeri kad su se Mile Bogdanović i Cune Gojko iz Bogdan dušo. Prosti, ono legendarno natpevavanje. Takmičenje da bome kad su se... Mnogi ne znaju u čemu je bila suština tog natpevavanja, ti to sigurno sam znaš. Ja ću malo pojasniti klincima. Dakle, nije to samo sad... Cune peva svoj repertoar, pa ne znam, Mile Bogdanović svoj, pa onda to neki žiri analizira. Ma kakvi svoj broj se živo znali, bre? Onim slovom kojim završi prethodna pesma, tim slovom ovo je mora da nastavi. E, to je bila poenta tog legendarnog natpevavanja između Cuneta i Mileta Bogdanovića. Ali, pre nego što nastavimo dalje našu muzičku priču, želeo bih o još jednom znamenitom i značajnom delu tvog života malo da posvetimo pažnju. Kad čovek mene čuje na radiju,
pomislio bi da sam gorostas. Dva sa dva, da imam 120 kila. Slušaj sad ovo. Mnoge dame, pre nego što su me videle, a samo me slušale na radiju, uvek su mi davale 20 godina i 30 kila više. Da. A ti svojom pojavom zaista ostavljaš utisak za početak košarkaša. Koliko ja znam, ti si bio, dogurao si do reprezentacije. Omladinske reprezentacije, sve bio sam kandidat, nesreću se ono, te mi je otac poginuo. 60, eto, Šaban, sećam se kad je snimio ono, kako biš ona prva njegova... Utjehu, dajte mi utjehu. Da, divan momak bio, znaš se. E, on je tada došao u Beograd, snimio tu ploču, a ja sam u Beogradu, Sofki Beogradskoj, potpisao pristupnicu Zvezdi. Da, posle gimnazije, dođem u Zvezdu, to je bilo tačno na moj rođendan 18. septembra 69. kad sam napunio 18 godina. I 70. godine sam posle prešao, međutim nisam mogao, odneli put me odnu u drugom smeru jer mi je otac poginuo, seljačka kuća, pođem od kuće, plače majka, plače baba, plače sestra, kad zaplaka deda u 67 godina, kaže ti nas pobi, pa idi gde hoćeš, ja. A bio sam već mesec dana trenirao u Beogradu, ovdje sve gotovo bilo, zamislite, i morao sam da odustanem. Prema tome, branio sam diplomski u gimnaziji iz biologije da budem lekar. Tečno mi je bilo lekar. Pa sam pošao u Beograd, upišem elektrotehniku i na PMF-u pišem matematiku, jer mi je to išlo drugi. Pa se vratim, u Trsteniku postoji dan danas postoji jedna jaka viša škola, koja je bila maltene u rangu fakulteta. To sam završio za 2 godine i 3 meseca i posle sam nastavio na ovom Mihajlu Pupinu u Zrenjaninu gore. No, sad je to i kao inženjer sam pošao da radim 73. godine u Petrolaciji, to je bila firma za primjer celoj Evropi, da ne pričamo sad o tome. Inače, to je bilo, sudbina je takva bila da je to morao tako da se desi. Mislim i sada da su neke druge okolnosti, ne znam kako bi to moglo drugačije da se desi. Da, pitanje da li bi moj opravo. A što se tiče toga, nemoj da za tim gabaritima kukaš, šta će ti cipela 49, čoveče, pa šta da radiš s njom, niti mogu da kupim odelo, idem u Loznu da šijem kod čoveka, niti mogu pantalone, košulju za malo nju da šijem, šta će ti, primu ti si ovako čovjek, možda, koliko imaš, 80 kila? 68. A ja imam 160 kila. I tu kilažu, a ja 160... tu kilažu čuvam 40 godina. Ako, pa. Samo ti čuvam. Hoću da ti prepišem jednu 40. Ja imam 168. Odlično. E sad mi reci, pričali smo malo politika, muzika. Da. Ti si praktično rekao jednu zaista antologijsku izjavu, to slobodno mogu da kažem. U politici si bio sve sem engleske kraljice. Da, pa to kad je... Kad pogledaš. To je bilo sa Tomom Nikolićem, bila je jedna polemika, ali onda si mogao da izlaziš 15 puta sa njim na ovu... na opuniranje. Da. I on kaže, izašao i došli su bili Srbi iz Bosne, on kaže, evo, kaže, naš raka je došao, skuvao je džem, jer ja bavim se tim preradom poljoprivrednih proizvoda, i sad može, kaže, da razgovara o politici, ali on je mrtav čovjek, znaš. I sad ja izađem, mislim, kad te neko napadne, sprema se, on može se sprema mjesec dana, ali ti moraš spremiš za 5 sekundi da izađeš da mu odgovori. Odgovor, bravo. I ja kažem, znate šta, rekao, ja, to što sam ja kuvao džemove, Carter je bio, Gajo Kikiriki je bio predsjednik Amerike, no tamo nije mošto mero. A rekao, da se toga tiče, rekao, pitam ja Tomića predsjednika. Predsjedniče, rekao, je vam ja ličim na mrtvog čovjeka. 147 kilo težak, puls, pritisa 124 sa 82, puls 63 i šećer 4,2. Jer vam ja ličim na... A rekao, pripazite na njega, malo ima neku bredu, mrtvačku boju, kao da je umro pa zaboravio da se saranjuje, znaš. A onda on ponovo izlazi i kaže, ti si mrtav čovjek, znaš šta, rekao. Ja sam bio 3 puta republiši, 2 puta savezni poslanik, u Engleskoj ti je najveća čast biti u domu lordova, to je gornji dom. Ja sam bio već u republika. Prema tome, engleska kraljica ne može da budemo ni ja, ni ti, to je to znači. Eto, bravo, sad smo, znači, zato sam upravo. I na farmi rekao, nisam bio engleska kraljica, a sve drugo sam bio. Rako, važiš za, pa malo je reći, showmana. Dakle, zovu te ljudi kad treba da digneš rating emisije. To uopšte nije sporno, zaista... Da. To ćemo se svi složiti. Koriste upravo i taj tvoj akcenat, onaj izvorni, pravi, kako bih ja rekao, zanoseći moravski akcenat. Da. Autentičan akcenat. Međutim, malo ljudi zna koliko si ti radio na svojoj, da kažem, sveopštoj edukaciji. Dakle, u tebi ne čuči samo, da kažem, neko ko je prirodnjak, mašinac, matematičar. Ti znaš, na primjer,
da na latinskom i psuješ, jel tako? Pa sad sam učio malo ne, da psujem. Ja sam učio, onda profesor Vrga Stanko mi predavao u Beloj crkvi. On je znao 8 jezika, poligloten. I nekako kod njega ti ne naučiš. 128 latinskih jezika. To ono što kaš, čisto bi te bilo sramota. Evo ja sada, na primjer... Gaudeamus, na primjer. Igitur, juvenes... Aj krenimo. Juvenes, duos, humus, post, jugundam, juvete, utem, post, molestam, sam, rektutem, nosha, bebit, humus, vita, nat, nostra, brevi, sesti, tako dalje. Nastavci za pasivni oblik, or, ris, tur, mur, minin, tur. Ako ćeš svi pet deklinacija, zadnja je res, re, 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 inače nauta. Dozvoli, jedan prirodnjak ovako da psuje na latinskom. Ja sam tebi zaista nešto moram da opsujem na latinskom. Ne, posle ovoga što mi je rekao, pazite, a ja sam društveno jezički smer, rako, moram nešto da ti opsujem. Se ipsum vincere pulcherima res est. Najdivnija je stvar pobediti sebe sama. Da. Bravo, majstore. To ja može raka iz politike, kaže, Vox populi, Vox Dei. Apsolut, glas, narode, glas Boga. Upravo tako. Za razliku od nekih izvikanih političara koje si ti izazivao na duel, da li znaju oče naš? Ispostavilo se da neki ne znaju čak ni to. Nisu znali ni oče naš, a kamoli Gaudeamus ovako lepo da izrecituju. Nego, rako, kada je lepa narodna muzika u pitanju, teško je zaobići mnoge ljude iz tvojeg kraja koji su postali pravi, da kažem, klasici narodne muzike. Jedan od tih narodnjačkih klasika, koga ćemo svakako pomenuti, je naš veliki prijatelj Dasa, gospodin Šmeker, malo je reći pesnik, on je i kompozitor i majstor umetničke fotografije, pogledajte samo, on je i sin vodeničara na Moravi. Kad čujete pesmu Kome šumiš, Mirča, moj otac Mirča i on je... Evo, to je ta vodenica, molim vas, što bi rekao Mića, levačka, što znači s leve strane. Tako to je, levač, levač je s te strane tako, tamo, a ovamo je s ove strane župa. Upravo to je meni Mića objašnjavao. Da. I vidite ovde, gospodin Mića Stojanović sa svojom harmonikom i pesmom koju je proslavio harmonikom Moja suzo nakvašena. Danas znači, mnogi da svojataju Mićine pesme i pripisuju nekim drugima, pa se čak trude da zarate Miću Stojanovića i Dragišu Nedović. Da. A za one koji ne znaju, to su bili ljudi koji su se družili, zajedno pravili neke pesme, išli na slave. Kome šumiš, oj, Moravo je Mića posvetio svom ocu, ljudi moji. Upravo. Dakle, i nikad neću zaboraviti posvetu koju mi je ostavio na omotu ploče, gde kaže gospodin Mića: Goranče, uz tvoju najavu i moje pesme su lepše. Hvala ti, poštovani Mića, za sva vremena, a tebe je Mića za sva vremena, po znacima navoda, osvojio pesmom, ja sam to nazvao pesma za 21. vek, Zavetina. Zavetina, to je himna praktično. Da. Ajde da kažemo himna. Da, Velja Popović. Velja Popović, njegov prijatelj i saradnik, je to maestro otpevao, jeste, i svaka ti čast zaista na tom izboru, pa evo, ako nemaš ništa protiv, da zajedno i čujemo, a pomalo i vidimo gospodina Velju Popovića. Za one koji ne znaju, Velja Popović je jedan od najvećih astalskih pevača i svirača svih vremena. Ovim mlađim klincima, kad kažeš astalsko pevanje, to obično njima podrazumeva neki krš i lom u kafani, međutim, nekad je vrhunac uživanja bio upravo u tome. Majstor, harmonika, bez mikrofona i za astalom. I šta je poenta? Da pevaš tom jačinom i tom snagom, da bude lepo tebi za astalom, a da ne ometaš... Da mogu da se razgovaraju i drugi pa da. To je suština astalskog pevanja. I samo su najveći majstori bili astalski pevači. Vule Jevtić, pa on je oličenje astalskog pevača. Mijat Mijatović, između dva svetska rata, advokat i pravnik, takođe. Moj Šapčanin, legendarni Bora Janić, sve su to bili astalski pevači. Međutim, mi smo danas izgubili taj trag i taj imidž astalskog pevača i tebi zaista veliko hvala na ovom izboru i na ovom ukusu. Dakle, slušamo Zavetinu Miće Stojanovića u izvedbi Velja Popovića. Oni vole ti čačani da se kaže Velja, on je Veljo, Veljo pa Velja Popović. A ovamo su bliže moji Kraljevčani, meni je suprug iz Zadra, oni kaže Veljo. Oni, da. A oni sad i meni... A neki vole da kažu Velja, uglavnom kako god. Ne kažu Vlada, nego Vlade. Jeste, Vlade, jeste. Pa evo, da čujemo kako to zvuči. Zavetina. Pesma kao lek. Da,
zaista izvanredno zvuči ova, ja bih rekao, naša Biblija ima stari, ima novi zavet, ali srpska narodna muzika je, zahvaljujući Mići Stojanoviću, dočekala svoju zavetinu. Ja sam to uvijek pričao na radiju, zaista. E sad, Rako, tvoje majstorstvo, da tu, ajde da kažem, da spojiš, da kažeš ovu klasičnu, da kažeš, gimnaziju i to svoje klasično obrazovanje sa ovom zdravom seljačkom logikom, je kulminiralo tim tvojim legendarnim replikama, legendarnim duelima. Ja ću te podsjetiti samo na jednu, a ti me ispravi da li je tako. Mene si kupio za sva vremena u ono ludo vreme kad su ovi Vukovi osvojili Beograd, vreme SPO-a, i tad se na sva zvona pričalo o kralju, o Karađorđevićima, o povratku, jeste, i Vuk u jednom momentu počeo da se hvali kako je odneo venac na grob jednog od Karađorđevića. Raka Radović mu kaže sledeće reči, pa kaže, mogao si o istom trošku da odeš i na grob moga dede, ni ovaj ti nije ništa imao. Pa ništa, da mogu, tačno. Ona je unuk svinjskog trgovca Karađorđa, ovaj Dušan Radović, moj deda je bio jedan domaćin čovjek, bio je u zarobljeništu za vreme rata, tako nije bio ni u četnici, partizanima, otac bio maloletan tada, 28. godište, prema tome, sećam se kad je jedan, neću da imenim koji, izašao sa mnom na duel. I ja sam ga, obrisao sam posljednjim. E, ali, ne znaš to, da je Vuka vozio čovek kome sam ja bio komandir voda u Somboru. Razumeš? Pa mi on priča, kaže, Rako, bio sam tu kad je došao taj Ivan. Došao i Vuk mu kaže, dobro, kaže, kako si smeo da izađe sa Rakom na duel? Pa ja sam imao argumente, ja on doktor nauka. Kaže, pa viš da nas 3 godine bre zeza, ne znamo da mu nađemo šifru. I ti pa znaš da je obrisao povod sa tobom, pa tamo nije rekao i popsovao. E, pazi, logika je nauka o pravilnom mišljenju. Inteligencija, kad praviš test inteligencije, nema tamo znanje, pa naučio si. To mora kako ti radi kenac, to kažu kliker ili kenac ili kefalo. Mezencefalon, veliki mozak, mezencefalon, mali mozak, medula spinalis, sve. Znam ja to. Ja sam hteo da budem lekar. A ovo ti je musculus extensor digiti quinti propius. Peti pokretač. Ovo je mali, ja? Pokretač, poprični pokretač, peto malo prsta. E, to kad hoćeš da testiram neko dalje lekar, mora to da zna, ako ne zna, to nije položio to novo. Pa nema, pa nema dalje. Aj, znači, trno pitamo stidu. Inače, ti si gledao kako se ja malo začešljavam pre početka emisije i ti se odmah setio, ja... Dobro je, rekao, dok se ne češljaš maramicom. A šta ono beše iskustvo? Iskustvo je češalj koji ti priroda podari kad izgubiš kosu. E, to ti iskustvo. Pa vidiš ovako, ja... Ovde sam ti dao 3 sekunde šekspirovske pauze. Da se osjeća. Svaka čast, ovo si me našao, da ste sam mišljen. Nego, tvoje retoričke sposobnosti, moram da priznam, zaista su fascinantne. Kada si bio na vrhuncu političke karijere, moram taj slatkiš i taj doživljaj da podelim sa tobom. I sada, primjer, ti primaš neku delegaciju i ti ih toliko raspričaš da ovi ljudi zaboravaju zašto su... Ajde, ispričaj, molim. Sam bio predsednik opštine, ja kažem, otišao sam kod njega i on je me tako obradio da je uopšte ne znam zašto mu otišao. Pa ne, pazi, ljudi hoće da ih uvažiš. Naprimjer, desilo se meni, tamo iz nekog sela, došao čovek i dono flašu rakije zatvorenu šišarkom. Ona, to je ono, od kukuruza kad su trošili. Da. To je bilo nekad, tako su pili, čak probušao zgo, pa piju na to. Ja sam njega uvažio, došao, kaže, ništa mi ne duguješ, ništa te ne tražim. Hoću da posjedim, da popričam sa predsednikom. Razumeš? I dono čovjek to, ja sam uzao, mislim, kao poklon. E, znaš, prema tome ne možeš ti nikoga, ne smiješ nikoga da uceniš. Bilo je, ja mogu knjigu da napišem o tome. Dolaze neki, jedan ima 8 dece, nek smo mu živio zdravo, jedan. I on ima 8 dece, ja sam mu jednom dao 5000. Drugi put, on taj što mu je poginula žena na putu tamo, i on u novine izašao, Raka, rekao, sad ja mogu da veterinaru 10.000 dinara da te kastrira, više ne mogu da ti daje pare, razumijem. Prema tome, bilo je tu razni, što je došao čovjek malo manje od mene. Ja sam samohranio otac. Ima dva, pa kako rekao, da ti je žena, deca, dete, možda bude da je žena umrla na porođaju, postane dete siroče. Naravno. I onda ga pitam, pa kaže, deca su kod majke. Pa kako tvoje majke, neko njihove, dvoje su kod jedne majke, a dvoje kod druge. Pa ti imali,
Pa ti rekao si, bre, ti ko vepar, Bog te tvoj, rekao, kako to? Pa rekao, pa to je lakše, rekao, napravi detenu, preteraš kolica peska, nego, bre, jel ti imaš para da tu decu izgajiš, da izvedeš na put, da budu sutra lekari, profesori, inženjeri, da budu, ne samo da budu uličari. Pa znaš, e, radiš da je, kaže, ne radi. Pa kako ne ideš, kaže, hiljadu dinara berba kukuruza, ta tačno bi hiljadu dinara. U, da bere, kaže, kukuruz. Pa ja rekao, bio savezni poslanik, bravo kukuruz, predsjednik opština, ti ne znaš da bereš, tebi to poniženje, pa po čega da živiš? Ti imaš četvora, ja imam troje, pa ja i supruga radimo i ne možda se sastavimo kraj s krajem. A ti rekao, ne radiš nigde. Mislim, ima, ima pa tu... njemu glam da bere kukuruz za hiljadarku. Međutim, kad smo kod kukuruza, nikako ne mogu da zaobiđem jednu temu, a ta tema je ušla i u Skupštinu sa poslanicom da. Aleksandrom Janković. Dobro, ja izuzetno, tu gospođu izuzetno cenim, mi smo stali dobri prijatelji, sve to, ali jesi bilo oko kukuruza. Ali si je navukao na kukuruz. Toma. Toma je, kako je to pokrenulo taj kukuruz? Kako? Pa Toma Nikolić je rekao, sad ja ne mogu sad da počnem ove ozbiljan auditorijum, ali on izašao i kaže, Raka, znaš, ima takav kukuruz, kad doće u WC, on ne ide u svoju njivu, nego ide u tuđu, kao ne mogu da se sakrijem. Da, da. A nije to, nego seljaci, bre, poštuju svoju njivu i nikad ne. A ja, onda ja, ova izađe, koja je inače psiholog po struci, tako veše? Ne, ne, pa, nije zašto. Oni su se svi smijali, a ja sam vidio nju da je se to lik, ona smijala, da je to čudo jedno. I sad ja kažem, ti si, bre, Tomo, sa tom tvojom diskusijom uveo Skupštinu u dilemu. Sad ne znam da je to stvarno ili nije stvarno. U toj situaciji Skupština izabere anketni odbor izađe na lice mesta, donese odluku kako je predloži zaključak Skupštine, Skupštine za sve jeste jedno i drugo. Ja predlažem neku moju prijateljicu, gospođu pomenutu, da dođe u moj kukuruz da vidi koliko mi je porasao, misleći na kukuruz. Sada, ali je to sada... A ona, čini mi se, reše, kaže, vaš se osušio mnogo pre berbe, jel da? Nije, dobro, ili tako nekako slično. A onda ima dalje, onda ali ja nikako neću, da bome, da bome, ali ja ću sada pomenuti opet ovog gospodina, da pređemo sad na malo neke pesničkije teme o kukuruzu, da. Koji je smislio jednu novokomponovanu pesmu na temu ovog pravog, zdravog seljačkog lipa, pa kaže naš Mića Stojanović, kukuruz mi najveći od svega, ne vidim se... Kad uđem u njega. Mića Stojanović. E sad, pošto ja znam da tvoja muzikalnost, naravno, nije samo one prirode da izađeš u javnost, da se hvališ, kao što to rade neke tvoje kolege političari, ja smem da garantujem, kao neko ko se 30 godina bavi promocijom ove naše autentične, prave narodne muzike, da si ti zapravo među kolegama političarima neko ko, s jedne strane, najviše voli narodnu muziku, a s druge strane, Boga mi, i najbolji si poznavalac iste. Da je to tako, dokaz je sledeća pesma koju si, čini mi se, maestralno doneo. Pustit ćemo taj snimak uz Veliki narodni orkestar pod upravom maestra Branimira Đokića, da. Gde harmoniku svira naš zajednički prijatelj, također velikan. Betula, Slobodan Betulović, Betula, inače ja sam njegov ekskluzivni voditelj Čaše vode sa izvora. Betula je naš zaista veliki, veliki prijatelj i koristim priliku naravno da ga pozdravim. Apsolutno, ja bih rekao da ste vas dvojica po, ajde da kažem, nekoj krvnoj grupi i po nekim životnim opredeljenjima, gotovo braća, bili rekao bih, po ukusu. Ja vidim da smo bili nekoliko puta gosti kod njega. Ja sam zadnji put bio, ja izuzetno cenim stvaralaštvo Dragiše Nedovića. Da. I ja kažem, to što je napisao u lijepom starom gradu Višegradu, i stade se cveće rosom kititi, ništa drugo da nije napisao, on je sebi... za svojoj duši... Podigo spomen iza života. Ali ja bih tebe sad hteo da zamolim, pošto si ti neko ko ne samo maestralno govori, ne, nije samo maestralni zabavljač ili showman, nego si i maestralan recitator, zamolit ću te, da odrecituješ jednu pesmu koju su mnogi pevali, ali ima vrlo malo snimaka, što za arhivu Radio Beograda, a naročito nema snimaka te pesme na nosačima zvuka, a to je jedna od najlepših Dragišinih pesama, to je pesma Odrasto sam dole. Molim te da... Same Morave, gde rastu moravke, plave i garave. Ja sa svojim stadom idem kroz livade, u frulicu sviram i razgonim jade. A jadi su moji, imam devojčicu lepu, lepu čobanicu, Danku, Svilajnčarku. Znači, da je bila s ove strane... I to znaš! Bravo, majstvo! Ona svoje čuo stado na drugoj obali, kraj nje su moravke i jaganci mali. I on kaže, i stalno se čuje pesma po Moravlja.
a moja i Frula odavde pozdravlja. To ni na jedan jezik ne može da se prevede i često se čuje pesma Pomoravlja, a moja i Frula odavde pozdravlja. Bravo, jedna moja prijateljica, ceca, profesorka, kaže, rako ja ne znam engleski jezik i neću da ga učinim. Zove joj 40 godina, neću da ga učinim. E, i ona kaže, rako bre, pobogu matematiku, što si polagao, što bre, ne polagao, što neću. Evo, i pošaljem joj pesmu, otkucanu celu pesmu. Cvetala mi ruža u penđeru, čekala me draga na večeru. Sačekaj me, draga, ja ću tebi doć, kada sunce zađe i kad padne noć, a kad sunce zađe i kad padne mrak, kada zadnji bude utihnuo zrak, ja ću tebi, draga, tvome domu doć, da zajedno divnu provedemo noć. Dozvoli, majstore, kao kad je Vuk rekao, Geteu, da mu prevede, Goron jezde kićeni svatovi, ono je, mi znao prvo o čemu se radi. Goron jezde kićeni svatovi. Eto vidi, znači, Gete nije uspeo da prevede na nemački Goron jezde kićeni svatovi, a mi smo uspeli njegovog Fausta. Da. Tek toliko da se zna. E sad, dragi prijatelji, da čujete kako gospodin Raka Radović uz veliki narodni ansambl pod upravom Branimira Đokića uz solo harmoniku Slobodana Betulića Betule donosi legendarnu Šabanovu kompoziciju Eh što nisam Lančić mali. Pesma kao lek. Vraćamo se u studio, tek toliko da znate šta slušate i šta gledate. Ovo je televizija Duga Plus, emisija Pesma kao lek u svom udarnom terminu utorkom od 20 sati, da kažemo premijernom, a repriza je sredom od 12 sati, gost je Raka Radović, divanimo o svemu i svačemu, a rekoh, jedna od udarnih tema biće odnos između muzike i politike. Jedan od najvećih mudraca svih vremena zove se Kung Fu Tse, a mi to prevodimo u žargonu kao Konfucije. Tako je. Jedno pet vekova, da, Konfuza kao Konfucije. E vidiš, taj Kung Fu Tse skoro 500 godina pre Hrista je zapisao sledeće. Muzika oslikava dušu i karakter jednog naroda. Pa sad kaže, ako u muzici preovlađaju čežnjive note, znajte da je narodu lepo. A ako u muzici dominiraju bubnjevi, znajte da je narod besan. E sad, s obzirom šta se sve danas peva i kako se peva, dragi moj Rako, ja bih rekao da mi živimo ovu drugu sliku Konfucije. Dakle, i da treba uvesti estradnu policiju, ako to da kaže. I među političarima treba političarsku policiju. I tu treba uvesti policiju. Ja sam rođen onom, nije to bilo komunističko, ajde socijalističko vreme. I nemoj da laže niko, lažu mu decu bre, lažu i strašno, nisi smeo da se učiniš, nije tačno. U Beloj crkvi sam bio i jedan izašao učenik poče da kritikuje, znaš, a izađe Vladislav, kako se zvao direktor, kaže, druže, kaže, pa ti si loš đak, sve jediničar, nemoj, kaže, ti sada da to držiš, neku ti radu. Ja sam bio predsjednik omladine u selu, ja sam išao redovno na sastanke i kao student u opštinu gore. Imali smo tako jakih omladinaca, tu dođe predsjednik opštine, predsjednik komiteta, a on njima kaže, izvolite, kaže, profesionalni diskutanti. Kaže predsjednik opštine, predsjednik komiteta. Ali da bi to rekao onda predsjednik opštine, predsjednik komiteta, ti mora da budeš dobar student ili dobar učenik, i da budeš sportista, i da budeš neki... Dakle, podrazumevala se, ako smijem da zaključim, pozitivna selekcija. Ma da, za razliku od ove današnje, koja je uglavnom negativna sad selekcija. Sad izašao, ja neću da politiku mešam, ovo je vrlo... Naravno, ozbiljna, kako da ne. Ali slušam ljude, kad je bilo protiv onog Ustava Miloševića. I sad ja kažem ovako, sad treba otići u onaj skup i pitaš nekoga. Kažeš, jeli, jesi ti čitao onaj Ustav stari? Nisi. A jesi ti, pošto si ti pravnik, to znam. A jesi čitao taj, šta misliš da novo treba? Pa, šta stajališ ti tu? Pa uvatiš uvoju, šutneš guzaj.
Ako ti znaš ceo ustav na pamet, kao što je Ratko Marković sedeo pred mene. Ja, uvaženi profesor ustavnog prava. Rekao, kako beše ono, rekao Katon drugi, kad je govorio Ceterum censeo Cartagines delendat. Svaki govor je počinjao, u ostalom Kartaginu treba razoriti. Tako. I taj čovjek je sve znao, bre, znao. On svaki ustav znao, on je pisao ustav. Pisao on kad kaže to i to ustav ne valja, pozdravljam Batarale. Bravo. A kad neko mlati i prazno samo ne zna, kao što mene jedna na studiju B, rako, haos je kad, najgori kad je u glavama ludaka, Havel. Rekao, gospođo, jesi ti bre, ja sam znao svih 57, 47 pesama Milana Rakića, Dučića, Simu Pandurovića, Disa Čačanina, onda, pa jesi ti čitala Sremce, si pročitala ove ljude koji su bre, Sremac i ovaj, Bena Kiba, kako zove, Nušić. Nušić. To su asovi, bre. Pa šta misliš za mog učitelja i za mog zemljaka Janka Veselinovića? Kako li je tek taj pisao? Da. Kako Janko, li je tek taj pisao? Janko Veselinović je pisao Hajduk Stanka. Tako je. Ali, ja sam, pišući svoju možda jedinu knjigu, a zvaće se Muzička apoteka, gde ćeš ti ući u nju, posvetu upravo napisao čika Janku Veselinoviću sljedećim rečima. Kažem, niti naši mačvanski seljaci, koje si dobri naš Čiča Janko opisao, nisu bili toliko dobri kao što si ti koji si ih proslavio. Da. Dakle, Mačva izgleda bajkovito u njegovim romanima i pripovetkama. Izgleda bajkovito. E sad, bilo je to vreme nacionalnog zanosa. Bilo je to vreme, naravno, oslobođenja od Turaka. I ja se pitam, pomenuo se Stevana Sremca, uz dužno poštovanje. Da. Mi smo obradili mnoge limunade, slobodno mogu da kažem, da, umetničke težine, da, mir, jam. Kako je moguće da ova Srbija nije obradila Hajduk, još uvek, je slažeš? Da li je moguće da naše Srpče, je se slažeš? Pa, to nikad ne mogu sebi dao. E, sad dolazimo do jedne vrlo bitne teme. Dragi moj Rako, pomenuo si radio. Odrasto si, praktično si se zadojio lepom muzikom slušajući u to vreme, to što ti kažeš, izvučeš na banderu, zvučnik i slušaš. Kako je moguće, dragi moj Rako, da danas u našem prestonom gradu u kome ja živim toliko godina i osjećam se i Beograđaninom i Srbendom, svi su moji Srbi, to što ti kažeš, ko zna koliko unazad, da mi trenutno u Beogradu, upravo, da mi trenutno u Beogradu nemamo ni jedan narodnjački radio koji bi emitovao narodnu muziku 24 sata. Čega se mi to stidimo? Da li ti imaš utisak da se naša sveopšta elita stidi svog porekla i svoje narodne muzike? Kao predsjednik opštine bio sam na jednoj od književnih večeri koje su često puta naši održavaju u Striku tamo, jedan profesor doktor koji je pisao knjigu o Velimiru Rajiću. Da. I hoće da pokloni meni. I on mi daje knjigu, a ja mu kažem, i srušiše se divni snovi moji, jer tvoju glavu venac sad pokriva, sa tobom drugi pred oltarom stoji, prosta ti bila, da je ljubav živa. Bravo. Kaže Rako, i kaže svima, 100 knjiga sam do sad podelio, niko nije znao da je Velimir Rajić napisao. I sad pisao s tih stihova. Bravo. A to da ja znam neki tamo iz pisa s nekim, ajde povuči, prvo nauči naše, bre, pa ćeš onda, pa to. Evo, moja deca kad su počeli, prvo sam i terao da nauči Zalazak sunca od Dučića. Još bakreno nebo raspaljeno sija, sva reka krvava od večernjeg žara, a podmukli požar kao da izbije crne šume gde ustiče tinara. Negde daleko čuje se da hukti, vodenići točak podmuknijem glasom, a u daljini, koda nebo hukti, svet vodeni veće, zaspuno talasom. I na kraju kaže, ona vesno sama, dok za morskim platnom, zamisli iznemoglo, sunce zalazi polako. Pa to samo srpski jezik. I što ću da učim ja i kineski koji ima ne breću naš, prvo naš ne mogu. Kako da ti bude draži pomenuti Kung Fu C od Jovana Dučića? Zašto? Ali vidiš sad. Taj blago, kad je sve to, kad je sve to otišlo, što bi se reklo, u tri lepe, što bi rekao naš narod, u tri fine, još lepše rečeno, pazi, da. Veliki Duško Radović sa studija B rekao sledeće. Da li vi znate, kaže, zašto, kaže, više volim maminu sestru nego svoju? Pa kaže, odgovor je veoma jednostavan. Mamina sestra mi je tetka, a moja sestra nije mi ništa. zamisli ti to genijalca, koliko se on surovo se zapravo na neki način obračuno
sa tim našim prokletstvom da po svaku cenu iz pomodarstva, uglavnom iz pomodarstva, forsiramo tuđe. E, kad sam ja bio mlad čovjek, znači, kad se slušala muzika, i ja sam svirao gitaru. Ti si čak i svirao gitaru? Jesam, a dok nisam ove prste poravnao. To je pretpostavljan zbog rada. I onda, radio sam bre na mašini koju sam ja napravio i nesmotreno. Znači, tu su otišli. Milanac i, e, dobro. I onda, onda su bile interesantne te američke i te engleske. Ja sam, bre, znam kad je Beatles i kad se pojavili, i Žutu podmornicu, i te njihove sve, i Delilah od Tom Jones, on je bio rudar, sve to znam. I dobro, pratio sam ja sve to. Ali naše Crveni koralji, pa ja tvrdim da su bili bolji Crveni koralji, lepše pesme imali nego Beatles. Nego Beatles. A su oni bili u Jugoslaviji, koja je bila komunistička, pa zašto Dobrica Đosić nije Nobelovac? Zato što je Srbin. A da nije Srbin, on bi bio Nobelovac 100 puta, razumeš? E, dobro, tu mora se pomirimo. Apsolutno. Nažalost, moramo da se pomirimo. E, sad. I oni seli i gledaju i pesma neka biše American Woman, američka žena. Daj, brene, ulazi tu. Jedan moj burazir koji ne ima u osnovnu školu. Da li ljudi slušaju to pa šize? Pa šize zato što su pošize, ali bre, kako, zašto šize? Zašto šize? Mislim, u to vreme bilo je takvi prepeva lepih i da su bili i ovi, da, koralje, pa elipse, pa onda kralje, zlatne da, maske, ja. Pa da vome... Baš tako, dakle imali smo... Drvo seča da sam ja, ti da si dama, baš bi tada volela ljubav. Pa i Sedmorica mladi su se bavili, presećaš se. Da, moji prijatelji, genijalci, Jovanović. E, sećam se jedne za 69. godinu novu, kad je bilo, i prepevaju oni pesmu Stade se sveće, Rosom Kitić. I onda onaj pevač njihov, onaj, kako se zove, jedan umro je. Ja mi znamo pokojni, da, znam na koga misliš. I on peva kao hipik na srpskom. Na srpskom. A Jova Radovanović u Građanima, Pancima, Fermani, Antrije, sve, on peva na engleskom. Na engleskom. Tako sam i znao to. Stade se... People say... Ne mogu sad da se sad, nije bilo. Da, on... E, ali, i on, to je tako lepo odrađeno, to je bilo za Novu godinu, 69. Mislim. Upravo, tako. No, bilo je posle toga. No, kaže, nije mogla da sluša, mogu da sluša šta hoće. Mogao si. Moj deda slušao svako veće glasa. Nemoj da se lažemo, radio Luksemburg si mogao da batiš, ja znam, mogao si da slušaš radio Luksemburg, koliko god ko, ko ti branio? Niko nije branio. Ako nisi znao šta da slušaš, nemoj da slušaš. Upravo tako. Znači, ono što je danas, ajde da kažemo, video, satelit, ono što je danas internet, u to vreme bio radio Luksemburg, nemoj da se lažemo. Upravo tako. E sad, oduše, posle, ko nam je kriv kad se moj legendarni radio Šabas pojavio, joj Bože, kako sam ja tad baš toko klinac, da uđem u tu zvučnu kutiju što se zove radio i da jednog dana počne da... Bili... Znaš ti ta šta je radio? Da, bilo, pa na mojoj teritoriji imao sam ja simfoniju sa UKT, tala, pa dok jedan put EPS spusti međulinijski napon, pa mi izgore trafo, pa dve godine nisam radio imao. On pusti 380, nešto 220, sad čuvi možda. Jeste. I onda Radio Šabac, Radio Čačak, 111 minuta, mi i vi 111 minuta, pa onda Niš, Morava, sve to Zarevo. Ja i dan danas ne mogu, meni dan danas u memoriji i dugo nisam mogao Svetozarevo i Jagodina, znaš. Da. Sam Svetozarevo i Smederevo mešao, jer tu je bilo Paracin, Ćuprija, Svetozarevo. Jeste. Jagodina, Jovan Čomićić iz Jagodine, znamo mi to sve. Upravo tako. I to je bilo onda, i bile su pesme, onda se pojavio 69. godine Dobrivoje Topalović. Jeste. I njegova pesma Te crne oči. Podsjeti me kako to ide, pošto mi je to ostalo na ploči. Kako beše početak? Ti si meni jedino na svetu i najljepša moj voljeni cvetu, kad te vidim sunce jače sija, oj ljubavi još si najmilija. I onda te crne oči prepune žara, taj blagi osmeh što srce para. Šta će ti više, to mislim, to... To je napisao više, legendarni, jedan od najboljih kompozitora i harmonikaša tog doba, Dragan Aleksić, koga su mnogi zaboravili. Sa tim Draganom Aleksićem... Oni je zaboravili, nego nisu ga ni znali. Mnogi pa mnogi nisu, i to je tačno. Čak ni muzičari profesionalci, čak ni muzičari. Pogledaj to, Mečkić. Evo, moramo to... da pokažemo. Evo, jako stignem ovo nekako da prebacim, pokušat ćemo da ubacimo u emisiju ovu pesmu. Morate nema je čak ni na YouTube-u, veruj mi. Nema je, ja kad tražim, onda ima crno vino, crna žena. Na mojim pločama možda se ogledaš. Da. Znam da si jedan od najvećih kolekcionara, ako ne najveći u bivšoj. U bivšoj jugu, jest, u
više. Koliko košta 16.000 ploča. Pa znači, koliko to košta? Nema to para da pa se ne, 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 ja znam, ne, u redu to vredi mnogo, nego materijalno bre košta, to treba da imaš ti para da to investiraš. Pa kao što vidiš, ja sam ulagao u nešto što ima mnogo trajniju vrednost, na primjer, od brzih kola, da ti kažem. Da, da, brza jedan... kola, posle dve godine otkaže, otkaže jedno, otkaže drugo, tako. I ne može da ga prodaš ni upola cena. E sad, Bogu hvala, tvoja muzikalnost, ajde da kažemo, nije baš toliko možda poznata kao što su ovi tvoji političko-estradni nastupi šoumena i tako dalje. Međutim, mi smo svedoci zadnjih godina da se neki političari kite kako su muzikalni, kako pevaju, kako im je miljacka čak i lična karta, najiskrenije da mi kažeš, jesi li se ikad nadpevavao sa našim ministrom spoljnih poslova Ivicom Dačićem? Nisam, nisam, naravno, naravno, ali, ali realno, nije. Da li on zna pesama toliko koliko ti znaš? Sigurno da ne zna, niko ne zna. Čak ni on ne zna. Da, da, da. Pa dobro, on je mlađi čovjek, tako da ne znao, ne, ranije. A ove sada, što su sad interesantne, to možda čuješ na YouTube-u i sad, mislim, sad ja za to nisam ni insistirao da u emisiji pustimo žal, to možda čuješ kada hoćeš, to je pesma, da, mislim da ima pesma. Ili luckasta si ti, tati da, sam i ja, uz dužno poštovanje. E, Miroslav Ilić je Slavu iz Mrčeva, za to nema, to je neosporno, Moravsko povečer je nosio razine zgrane orove, svici pale, to je himna, to je himna, ali to je delo Obrena Pjevovića, to je delo Obrena Pjevovića, pa vidiš to su. Upravo. Nikad ti ne možeš, uvijek možda ti iznenadi, bez obzira dakle i šta je čovjek. Evo onoga, gledao sam onoga, kako beše se zove onaj Čiča, preko šta što ga doveo Goran ovde, Bože ljudi, star čovjek, 80 kusur godina, ubiva harmoniku, nije što ubiva, nego što sve zna, on pravi harmonike. Tako, a da. I tako da nikad... Nije Odrag Bajić, evo koristim priliku da pozdravim legendu. Mislim, katastrofa čovjeka, svaka mu čast. Tako da. E da. I mnogo, mnogo ljudi za koje ja nisam znao. Onda sam opus ove, kako se zove? Da nije Zorica Minić možda. Nije, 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 juče sam je pomenuo kad smo razgovarali ova, što peva po barci sa šeta Lepo Mara. A Merima njegom je to Merima, da, Merima je. Evo, upravo je sledeća. Evo, samo da pokažemo. Stojićević. Goca. Goca, da. Da, Merima, Merima je. Naprimer, ovu si pesmu baš iskopo, moram da ti odam. E, po barci sa šeta Lepo Mara. S Bosijokom svojim razgovara, Bosijoče svećene milije, da li biljko čudoneta imaš togoć vredniji od zlata. A na kraju se kaže, Maro, Maro, jagnje moje malo, bez ljubavi ne bi sunce sjalo, večna tama zrake bi mu skrila, bez ljubavi ne bi ni ti bila. Šta tu treba da se doda? Sve si rekao, tu nema više i sad da se... ostaje samo da čujemo pesmu Lepa Maro, čućete i prepoznaćete, nju peva i Momčilo Trajković. Tako je, maestralnu našu velikanku Radojku Živković, kompozitor ove pesme. Lično se je poznavao, izuzetno me cenila, on poznao. Reči, pesmu je napisao Branko Milošević, jedan istinski pesnik, međutim, malo ljudi zna kako je Radojka i na čemu je Radojka. E, Radojka je svirao na harmonici. Ona je svirala na harmonici gde su dva reda bili pogrešno napravljeni. I ona je samo znala, ona nije mogla da svira ni jednu drugu harmoniku, neku drugu, niti je ko mogao da svira, da kaže Radojka, da mi malo večeras sam zaboravio harmoniku, ne može. Ne može, jer ona ovaj, bila je tako napravljena. U Radojici znam celu istoriju, ona je iz Globodara, da. Muž je iz Mrmoša, ona je, on je učio kod njenog oca. Da svira, legendarno, da, Tike Globoderca, Globoderca, da, da, jeste, ja imam to tu je, čast. To je divo. Da, narod, svake tamo. Godine, tamo negde avgust, septembar, vodim dane Radojke i Tineta Živkovića u njenom Globoderu, gde se okupljaju pevači iz ekipe Radojke da, Živković. Da, da, meni je samo žao. Što Lobodin legenda je, bosanskog sevdaka, Nedžad Salković, nikako da nađe slobodnog vremena da dođe u Globoder, večito pominje kako da, je da, on da. Njihov praktično umetnički sin, što jeste tako, oni moji su ga digli. Rade, moji Nedžad Salković. Pa kako da ne, ali eto nikako Nedžad da dođe malo kod nas u Globoder, da se družimo, da ga ugostimo, mislim da to i on treba da učini. Na kraju krajeva nije Tuzla preko sveta. Prema tome, poštovani Nedžade, željno vas iščekujemo. I ja u mojoj emisiji, a i Radojkini Globoderci, da, je, da dođete najzad. Gorane, mislim da je ovaj rat nesretni. Napravio velike nesretne. Nažalost jeste, nazivne. Nažalost jeste. Evo, na primjer, ja sam slušao o Safetu Isovića, on dolazi kod mene u Počekuju tamo, u moje selo. Slušao sam toliko loši stvari o Nedžadu. Mislim, posle mi jedan profesor, doktor Raša, pa,
Pantić, iz Trstenika, pričao mi je da nije on s njim razgovarao, nego je razgovarao sa čovekom koji drži hotel, koji... Safet je maltene plakao na tu opasku da on mrzi Srbe. Da on... No, dođe neko ludo, iracionalno vreme da ljudi se više ne ponašaju kao normalni ljudi. I onda neke stvari treba zameriti, a neke jednostavno ne može. Sigurno. Ali ja bih samo dodao, već kad pričamo, jel da, o tom prokletom ratu i o efektima tog rata. Da se pitao Safet, garantujem da rata ne bi bio. Da se pitao samo Safet, nažalost, nije on odlučivao o tome da li će biti rata ili neće biti rata, ali ja moram s ponosom da kažem, u vreme dok je tekao rat u Bosni, u mojim radio emisijama, Safet Isović je pevao zašto? Pa on nije pevao turske pesme, nego je pevao na čistom srpskom jeziku i za one koji ne znaju, najlepše sendalike napisali su Srbi. Napisao je Rado Jovanović, napisao je Miodrag Todorović Krnjevac, a Radojka Živković je komponovala mnogo pesama za isto tog Safeta. A znate da je Aleksa Šantić, ostajte ovde, posvetio muslimanima koji su pod čizmom Nemačkom bežali u Tursku. I on je njima vikao, ostajte ovde, sunce, tuđe neba, neće vas grijat ko što god. Prema tome, ljudi, mnogo smo pomešani. Mnogo smo pomešani i ne daj Bože da se pojave neki ludaci. Tu su najgore prošli mešoviti brakovi. I nažalost, da. Nažalost, prema tome. Jeste. Ali evo, mi stigo smo do presne. Ja sam u jednoj nacionalnoj sredini i tamo svi smo Srbi, maltene nama svi interesanti drugi koji dođu, tako da mi to jednostavno, ali tamo gde je to pomešano, zaista nije jednostavno, upravo tako, a mi stigo smo do pesme, kao što rekoh, Lepa Maro, ovo se prvi put emituje čak i u ovoj mojoj emisiji, hvala ti što se setio ove zaista prelepe pesme, ostala bi bukvalno siročić da ne beše Rake Radovića, daj se setim, slušamo Lepu Maru. Pesma kao lek. Eto, poštovani prijatelji, sa Rakom Radovićem, što kaže Raka, ko zna koliko si knjiga mogu da napišeš, jel da? Na razno razne teme, normalno. Ali, kad smo već kod knjiga i kod pisanja, mene, na primjer, mnogi pitaju, kao bivšeg pravnika, ja to slobodno mogu da kažem. Ti si sudija? Apsolutno, bio sudija, sa položenim pravosudnim ispitom. Ti si delio pravdu? I bukvalno sam napustio pravdu u palatu pravde. Kod nas u Srbiji, kad se sude, nezadovoljni su i osuđeni i oni koji su tužili. E, a slušaj sad ovo. Kako da ih ugodiš? Slušaj sad ovo. Kako će glasiti prva rečenica u ovoj knjizi koju piše? Da sam znao da na ovom svetu postoji samo pravo jačeg, nikad ne bi studirao pravo. Da. Ali vidiš to, nisam znao kao 18-godišnje. E, postoji međunarodno pravo. Postoji. A postoji dugme. Šta kaže onaj Koreanac? Da vidimo, kako zove ovaj američki Trump. Trump, zato. Da vidimo čije dugme veće. Ja ću da... I to ti je međunarodno pravo. Ako ništa dalje, ja ću gađati Seul, 10 miliona... E, to je to pravo, ja se o kome pričam. A oni su prevarili, Amerikanci prevarili su ovoga jednog libijskog Gaddafija. Gaddafija, je. Pa su mu razvalili sva ta postrojenja i oterali u Ameriku, a posle si igrali s njim ko mačka smisla. Ovaj kaže, pa nisam, ja Gaddafi. Pa ja sam rekao u svoje vreme, kad su oni Amerikanci nešto su radili, kad bi postojalo, to sam javno rekao i prišao, kad bi postojalo neko dugme da ga ja pretisnem, da se sastavi Atlantski i Tihi okean ovako, vrlo rado bi ga pritisnem. Kad on gađa sa uranijumom, koliko nam deca obolele od leukemije, koliko nam ljudi umire, pa pobogu, šta smo bre to komu radili. Pa ja sam, u svoje vreme kad sam bio predsjednik opštine, dođe američki, nije ambasador, nego neki vrlo visok stručnjak, visok položaj imao, službenik. Službenik, i da. Jer on zna srpski. Kako oni kažu, srpski, američka administracija. Amerikana zna srpski, a vas Srbin još tamo radi. I ja lepo, tu su i moji načelnici, ono sve okolo, elita, ona opštinska. Opštinska. S kojom sam se ja ponosio. Ja sam imao veće koje je bilo maltene akademija nauka. Toliko je to bilo finih ljudi, privrednika, profesore, sve nije bitno. I ja polako njega da ga otkravim, ovoga me Amera, pa mu kaže, znao onda sam ja odnik to kako crven, mislim, ja crven brenu, ja kako crven. Levičar. Da, levičar. Da, molim lepo. Levo, socijala je briga za sirotinju. Tako je. Da, njega pitam, dobro, rekao, pobogu bre,
šta bi bi da ne bombardujete? Pa zar vi zbog Šiptara bombardujete? Pa bombardujete novosadske mostove, a man ljudi, kakve veze to ima? Pa znaš, slušaj neko, ako vas je iko u Evropi voleo, ovde Srbi vole i Ruse i Amerikance. Ako vas je ko voleo i gotivio, to su bili Srbi. A sa tim da znate, dok je veka i sveta i dok postoji srpsko jezika da može da se prenese, vi nećete više biti ništa za Srbiju. Za Srbiju. To da bude svakom normalnom pametu. Ja ne mogu da više da slušam, gadi mi se. Ja moram, kao čovjek koji spoznaje politiku, da moraš da se da odslušaš šta to priča, ja bih slušao me, daleko bilo ovo sad, ovaj, ovo bi što puštaju krv kad su ajkule okolo. Ne možeš ti da puštaš krv kad su ajkule svuda okolo. Ma bre, Vučića i da ne podnosim. Ma neću da ga ja napadam sad kad ga napada, bre, Tači i ovaj, oni zlikovci koljaši. Neću da ga sad napadam. A napašću ga posle kad to bude sve prošlo, e, znaš šta, tu vodi računa. Bravo. E, prema tome. Rako, mnogi ljudi ne znaju, a ja ti se zaista divim na toj svojoj neviđenoj energiji koju posjeduješ, jednom neviđenom, ajde da kažem, optimizmu. Mnogi ljudi ne znaju kad se kaže, na primer, showman ili komičar, obično se setim legendarnog Charlija Chaplina, koji je svim budućim komičarima ostavio sledeće upozorenje. Ljude je mnogo lakše rasplakati nego li zasmejati. Da. To je živa istina. I srpe nasmejati, to je upravo filozofija. E sad pazi ovako. Od svih tih svojih, da kažem, legendarnih nastupa koje si imao, moram da ti otvoreno priznam, jedino te nisam gledao na Farmi. Jer za mene je davno Orwell napisao Farmu i ja kada bih nešto trebao da napišem u smislu amandmana na Ustav Srbije, slušaj sad ovo, moj jedini amandman bi glasio: menja se naziv naše države i u buduće se neće zvati Republika Srbija, nego Reality Srbija. Mi trenutno živimo u Reality Srbiji, u kojoj su, čini mi se, oči voajera mnogo gladnije od njihovog stomaka. Da. I mislim da je to vrhunac naše propasti. E sad, poštovani Rad. Ja sam bio u drugoj Farmi. Prva, slažem se, druga. Ali Farma je... Treća, peta je već bila... Bez njega. Ovo o čemu sad zvali, ja pričam. Mene su zvali ponovno. Da. Ja sam postavio tada milici uslov. Gej ne dolazi u obzir, neću da budem tamo. Mm-hmm. Oni ne, to što oni kažu meni, ti si rako proti toga. Ja sam, ne znam da si gledao jednu emisiju kad sam bio dva bre geja, kad su protiv mene i vlada iz Dveri. Nas dvojica smo bili, jekar ljudi. Jedno devojče koje nosi ono, prikazuje one... kao anđeo nebeski devojčica. Ona jeste sobrađi inženjer, ali je zgodna, fina, u bikinima. Rekao, momci, je li vama zaigra srce kad prođe ovo devojče pored vas? I Rako, ti to posmatraš kao seksualni objekat. Momak u vašim godinama, ovakvu devojku, da, kako da posmatra? Kako da je posmatra? Pa ja kad sam bio, rekao, u vašim godinama, ja pogledam lepu devojku kroz prozor, zaboravim tablicu množenja, 100 puta sam učio tablicu množenja, za malo azbuku da zaboravim. A kamo li, to vi normalni? Kad je pogledaš na Veliki petak, ti računaš da se omrsio. Da bome, i ne mogu ni da se prečestim, tati je. Upravo, tako. Da, mam brinu. I onda, a onda, onda u pauzi pita jednoga, je li vi podržavate gej? Znaš, on kaže, da, meni je sasvim se jedno, rekao, nemoj da ga pitate sad. Nego kad mu sin dovede momka sa fakulteta, da vidimo da će da zove komšije da obrne prase na ražnju, da časti. Bio sam jednoj misli sa Karleušom kod ove Sanje Marinković i onda ona kaže, znaš, onako, računa da će to da bude velika stvar ako je taj deo podržava. Pa me neko treba da glasa taj deo, neću da budem ništa, da čuvam ovo sa stavila opraš. I ja pitam, rekao, dobro, ti imaš dve čerke, kaže, imam. I šta miš dovede ti čerka, devojčicu, e bi ti zvala komšika na kafu oko. Kaže, pa, znaš, e, rekao, što ne želim sebi, ne želim ni tebi. Pošteno. I pitam ja te momke, rekao, dva osnovna instinkta drže životinski i sve, mi smo najsavršeniji životinski. Odnosno, nagona, tamo, seksualni. Strah od smrti. Tako je. I seksualni nagon. Seksualni nagon je, rekao, privlačnost, za podržetka vrtiste, prema osobama istog ili suprotnog pola, rekao, je li suprotnog ili istog, oni ćute.
Pa to je prirodno i normalno, nema tu ništa da mi okolišimo. Što kažu latini, što je ljudsko, nije nam strano. Nije na strano, bravo. Prema tome... Pomenuo si Jelenu Karleušu i moram da ti priznam, posle 30 godina provedenih na radiju, kako me nema na radiju, ja ne budem lenj. Pa uključim neke beogradske radiostanice koje se deklarišu da su folk. I zapišem neke stihove iz pesama posle kojih ide džingl samo hitovi. Slušajte šta su danas hitovi. Kaže, zrno po zrno pogača, volite tvoja ludača. A onda ovaj odgovara, kaže, kreni, kreni prema meni jače, privlače me, privlače, takve ludače. A onda ovaj sljedeći peva, kaže ovako, ja ne volim do pola, ja volim do bola. A onda ovaj sljedeći kaže, a muškarac koji ne zna da laska, njegovo je srce rapavo ko daska. Moj Rako, to sam ti namerno pročito u odnosu na ovu poeziju koje si ti pričao. Da. E sad, pošto si ti ekspert da stilski oceniš kako neko peva, na primjer, da si u zvezdama nekog tamo granda, kako bi ti okarakterisao pevanje, na primjer, Jelene Karleuše? S čime bi ti to uporedio? Ja nju lično poznajem i ona... Lepo rekla jedna ali stanova, i njoj slični. Još kaže da je da zna da peva, muke bi živi imali s njom. Znaš. Ti si to znao da porediš sa nekim kokoškama koje se popne? Ne, to sam ja rekao. I pevcu ne bi zabranio da se popne na krov da zapeva ako nema bar srednju muzičku školu. I pevcu, jel? Pa da, pazi, to je nauka. Ja znam to kako, ti zapisi, bre, kako, ja slušam muzičare, pa, baš od Miće Stojanovića. Sedimo kod nas 4-5 harmonikaša, nije da nema harmoniku. Ugasi se televizor i počelo Snake. I mi sad iz kog tonaliteta. I će da se pobijemo. Da, iz cis dur, fis dur, hise, is, ono, znaš, povisili se. Okay. I ode čovjek, sede u fiću, ode kući, donese harmoniku i ono ubude koji je tonalitet. To je znači, ma nemojte ljudi, ja nisam muzički obrazov, ja znam te note. Ja, ali kad čujem pesmu, ja je zapišem u glavi, ne znam zbog čega, nema pojma. Zapišem je i kad slušam drugoga koji peva i kad izleti negde u nekom tonu, ja ne mogu da pevam, nisam učio pevanje. Nisam, ja znam i kad pevam, ja znam gde pogrešam, ne znam da se vrati. Teba znaš kada dođeš vazduh i sve. Ali kao da mi udari pesnicu u glavu. Ja kad slušam sada pojedine tvoje kolege, kako oni mlate prazno samo more, a sećam se Bonke Davičo na radiju, pa sećam se da, Stake... A Drage Jonaš? Pa Draga Jonaš, pa to su, one su bile bre i kone, pa ova... Da vam pa Dušanka Kalanj... Pa, a Branko Surutka? Ma, Surutka. I sad mi se koža ne žira, kad sam ga slušao, kad je recitovo Jesenjina. To su moji dole. Jesenjina kad je recitovo i kad beli konj trči kroz rusku stepu, a voz, i on se trka sa vozom, a ovaj recituje Jesenjina. Evo, sad mi se veruj, sada svaka laka mi se podigla. Da. Kako je to bilo? A prenosi fudbalskih utakmica, a Ivo Tomić iz Zagreba, pa utakmicu u stihu prenosi. Pa ne kaže da je Moca Vukotić predriblovo sve fudbalere odbrambene Dinamo i dao gol, nego kaže Moca Vukotić u 16-tercu, to vam je kao lisac u kokošinjcu. Vidiš, šta znači kreacija? A pazi, Rako, da je živ danas Ivo Tomić, pazi, ovi današnji kritičari BBC-a za njega bi rekli ona seljačina iz Zagreba. 100%. Se sećaš ti Mirka? A zbog Ive i Birko iz Sarajeva. Ali kad je on prenosio, pa kaže gol, gol, gol i jesk, gol. Jesk. Rekao, šta bio on čovjek? Ja vidiš, ali to je spontanost, to je emocija. Da. A ne ovi današnji, znaš šta rade? Kaže, ovo je 37. gol postignut u petom minutu u zadnjih 26 godina. Ti kažeš, ali si pametan. On to prošlo sa interneta. Ovo je to znaje statistiku. Koja statistika, čoveče? Nego, Rako, u samom finišu, evo, pre nego što te pustim, u tvoje rodno mesto, kako beše? Ti sad živiš u Počekovini. Počekovina. E sad, Počekovina beše poznata... Što bi rekli iz kruga dvojke Počekovina. Crnišava, Omašnica, ali... Ristica i Bučija. I kad dođu ovde... Rekao sam ja na početku, ja više volim taj tvoj zanoseć. Pazi, ja 7 godina sam dolazio u Beograd kao poslanik. Mene strah bilo da ne progovorim beogradski. Jer oni tamo moji, odmah ga vidiš, sad smo ga poslali, tamo je ga progovorio. Ja sam 7 godina, ja sam mogu da naučim kineski jezik. Ja sam, bila jedna neka polemika oko
profesora fakulteta. Gledam sad ovi profesori što potpisuju sve stvari. Pa oni, bre, bar, ako on niko ne zna, oni znaju. Kandiduješ se, bre, na izbore. I ako dobiješ, dobiješ. Ako ne dobiješ, ne dobiješ. Ja sam se kandidovao i pobedio sam od 11 poslaničkih kandidata. Prvi put sam pobedio. Drugi put, treći. Kad je bilo za predsjednika opštine, mislim da je bilo isto 10-11, koliko je bilo, kao mečka tren sam joj tresao. I bio sam predsjednik. E, a su mangupi se setili. Pazi, šta je sada kod nas problem? Kod nas je problem ustav koji su doneli, ja izdobim oslobodioci i posle 2000 godine. Oni su doneli ustav da nema direktnog izbora. Pa jedini čovek koji u Srbiji izabran direktno je na ime i prezime, samo Vučić i niko više. Pa kako? Hoćeš odgovornost? Kompletno pitanje. Kompletno pitanje, kompletna odgovornost. Nema pitanja, nema odgovornosti. Sad se dogovore u kafani koji će bude predsjednik opštine. Bude, dobro, ima to negde da je to u ozbiljnih krugovima. Ajde, ma sine, izađi u kutiju da te narod gustira. Pa kad dobiješ, kaže, ma dobio sam ja od 11-1, ima da bude kako ja. Ja kažem, izađem pred skupštinom, pa neće da mi glasaju veće, pa neće. Slušajte kako vam, vi imate 6200 glasova, ja imam 8000 u drugom klubu. Ja imam više glasova nego svi i vi. Jel hoćete da se mi dogovorimo, jel će da se ganjamo. I na kraju je došlo, to je jedini slučaj, ja mislim, u Srbiji, i pre i posle, da sam imao izglasavanje budžeta 100%. I radikali, i G17, i SPO, i SPS, i moja stranka, nažalost, svi su glasali za... Zašto? Zato što sam imao taktiku, ja sam znao lepo dođeš ti, ti si mene napadao kao G17, treba mi, kada rako da predsjedniče, treba mi da napravim struju u selu. Evo ti 300.000. Jedna mi žena rekla, preko, slušaj, ja bi to teralo u materu, ti si ga napadao, rako, ja ti dao 300.000. Kada je dao mi? Pa kako? Više neću, kaže. Znaš, kad sam ja došao za predsjednika opštine i sad pozovem pa jednog direktora i sad znam jednog, bio problematičan, rekao, znaš šta, ti ne možeš da budeš više. A jedan koji je fin, izuzetno korektan čovjek, ali bio je SPO. I sad kad je pošao tamo, ja čujem kad je pošao, uj, kaj sad će ovaj da me zbriše, znaš. I došao kod mene, vidim da promenio boju, znaš, nema da se. Rekao, jeli, ja znam da koja si ti stranka. Uopšte me to ne interesuje. Ti da radiš posao kvalitetno kako treba da se radi i neću da te čujem da na radnom mestu zavodiš ljude za tu tvoju stranku. To me ne interesuje, a posle radnog vremena idi da hoćeš, radiš da hoćeš, pravi skupove, sve to nema. I nikakvih problema ja sa njim nisam imao, čak posle bio malte ne i moj pristalica i sve. Prema tome, to sa ljudima, to je neka trenutno, pa čovjek pre zaljubi su ženu, napravi 5 deca, pa se raziđu, ona su da za drugo, on ide za drugo, a deca ostanu. Bilo na kraju kažu to... i unutar jednog čovjeka, pa se celijeno posvađaju. Da, da. Pa pazi, ljudi treba da saslušaju sva mišljenja. Tako je. To sam Boru Jovića ja mnogo cenio, on je čiča lisa, on je znao to da kaže. Sedim u Savjezu skupštine, jedan po drugu, kaže, ja hoću nešto govoriti. Ne, slušaj, kaže, šta priča. Mm-hmm. Jer ti mora da saslušaš svakoga, pa, ali treba da znaš šta ćeš da čuješ, a šta ćeš da odbaciš. Upravo. Ako to ne znaš, onda džabe slušaš. Upravo, Rako, sačuvati takvu duhovitost i takvu mentalnu snagu posle, ajde da kažem, sudbine koja te zaista milovala nije, što kaže jedna pesma. Zaista, svi mi imamo neki kovčežić tuge. Ali kada sam saznao da si bukvalno gledao smrt svoga deteta, moram da priznam da si u mojim očima... Na 40 metara to bilo i... Da je ovaj, zaista potrebno... I ostali potrebna... smo ja i supruga normalni, znači... Posle svega, zaista. Zaista ti se devojka divim. Devojka sa 6,5 godina. Na mentalno, da kažem. Ona je u 5 godina znala da gleda na okrugli sat, minute, sat, sve. I to nas je prevarilo, da smo je pustili. I ona je bukvalno pretrčala ulicu. Ne, ona je zadremao i nije uopšte video. I ona... A on je bio, išao mnogo, on je 47 metara kočio, da ne idemo sad dalje u to. I to je sigurno išao preko 120 i... Ali eto, i kod jednog ovakvog šoumena, dakle... I posle dve godine... Ostao je, da kažemo, taj neki kovčežić tuge, jel da? Da, sigurno, ne, tuge. Zaključani, to da imaš desetoro dece, to te uvek, i kad si najraspoloženiji, može da te preseče i da upravo to nećemo tome... Upravo to, tako, upravo tako, nikome, ali sam samo eto hteo da potenciram, dakle, šta znači mentalna hrabrost. E sad, pošto smo pominjali i Dučića, pošto smo pominjali Rakića,
A boga mi i mnogi ljudi koji važe za pesnike u mojim emisijama nisu se proslavili kao poznavaoci ove naše domaće klasike, poetske. Moj ljubimac je Milan Rakić. Pa bilo koju koja ti padne na pamet, evo u ovu kameru, izdeklamo. A Jefimija, ćerka gospodara Drame i žena despote Uglješe. Izvoli. U miru daleko sveta, puna verske tame, veze svilen pokrov na dar manastiru. Oko nje se krve, narodi i guše, propadaju carstva, svet vaskolik svili, ona večno sama, u zlatu i svili, veže teške bole, otmene duše. Vekovi su prošli, i zabora pada, i još ova narod kao nekad grca, a meni se čini da su naša srca u grudima tvojim kucala još tada. I... Za sve što si učinio večeras u mojoj emisiji, veliko ti hvala. To si mi iznenadio, pošto zaista veliko ti svih hvala. Svih 40... E, dolap. To je, znam ja, jedan dolap, star glomazan truo, stoji kao spomen iz prastarih dana, njegovu sa škripu kao dete čuo, stara, gruba, sprava, dobro nam je znana. Jedan trom je vrana, se okreće sporo, malaksa odavno od teškoga truda, da bič ga bije, ulaz teže žulji ruda. I na kraju kaže, vuči vranče, nemoj stati, ne miriši travu i ne gledaj vir, nagradu za trude nebo će ti dati, hladnu, mračnu raku i večiti mir. To svima tako, i ljudima i životinjama. Pozdravljam nagradu te. Za trude, nebo će ti dati hladnu, mračnu raku i večiti mir. Da se oprostim uz pesmu koju mnogo voliš, neka to bude Nestor Gabrić i pesma Cvetala mi. Ruža u penđeru, čekala me draga na večer. Živ mi bio, vidimo se što pre. I živ ti meni da si i još da vodiš ove emisije i da dovodiš ove ljude koji zaista imaju šta da kažu. Koji znaju da kažu i koji znaju da se izraze muzički, mislim to. Raka Radović za sva vremena. Pozdrav! Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.